sklopu obeležavanja 74 godina postojanja i rada Mlekarske škole su i 11. jubilarni dani hleba i sira. Ove godine daćemo i neku humanitarnu notu, a takođe i edukativnu notu ćemo provući, s obzirom da je oktobar mesec bio mesec pravilne ishrane, tako da ćemo i mi kao prehrambena škola dati neki svoj doprinos, neka nova saznanja kroz neke dečje igrice i kroz humanitarne aktivnosti, ali o tome vidjet ćete više na licu mesta. Napominjem posebno, sa velikim ponosom, Mlekarska škola, barem to je neka naša vizija, a i misija, pa i ideja vodilja, da sarađujemo pored socijalnih partnera, učenika i roditelja sa svim drugim institucijama. Prve od njih u nizu su visokoškolske institucije, esencije znanja u našoj zemlji. Tako da ćemo sutra, tokom svečanog otvaranja, imati i potpisivanje povelje o saradnji sa najeminentnijom naučnom ustanovom iz oblasti poljoprivrede, proizvodnje i prerade hrane u našoj zemlji, a to je Poljoprivredni fakultet iz Zemuna, Beograd. Ovaj vid saradnje ogledat će se u učestvovanju u zajedničkim, da kažemo, projektima, onda korišćenje naših resursa, takođe studentskih praksi i mnogo čega. Naravno, manifestacija je otvorena za svo građanstvo, kreće izložba od 10 časova, trajaće do 16, kada će biti svečano proglašenje pobednika, bit će puno nagrada iz likovnih literarnih konkursa na odgovarajuće teme, bit će nagrađen i najlepši slavski kolač, najlepši aranžiran sto, puno događaja će biti, pozivan svo građanstvo, znači od 10 časova neka dođu, neka vide, bit će stručnih predavanja, manifestacija se održava u Domu kulture, napominjem, dok će u školi biti takmičenje u izradi slavskog kolača.